pantalone, takve nose samo primadone. Joj, što volim uske pantalone, takve nose samo primadone. Od sokaka do sokaka, sve uzda si od momaka. Šta je slađe od šećer bombone? Uski pantalone, uski pantalone. Šta to krasi moje mele nene? Uski pantalone, uski pantalone. Ajde sad ti nešto da idem za tebi. Šta je slađe od šećer bombone? Uske pantalone, uske pantalone. Šta to krasi moje bele more? Uske pantalone, uske pantalone. Od sokaka do sokaka. Barabo jedna, ovako si čoveka našao da falsifikuješ.